Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Ivona Živković. Vi gledate Dnevnik Srbije na programu nacionalne televizije Melos. Sledi pregled najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom Belorusije Aleksandrom Lukašenkom. Izložbom osobe sa invaliditetom koje su menjale svet obeležen Međunarodni dan osoba sa invaliditetom u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Savez za Srbiju ne odustaje od bojkota izbora. Za Tadića bojkot iznuđeno rešenje, a pokret slobodnih građana će tek odlučiti. Požar u Smiljevcu, opštine Ivanjica, izgorela štala i 5000 bala sena. Predsednik Belorusije Aleksandar Lukašenko poručio je Srbiji da sama izabere svoj put ako dobije ultimatum da izabere između Evropske i Evroazijske unije. Vi ćete uspeti sami da razmislite o svemu, da li je bolja saradnja sa Evropskom unijom ili Evroazijskom unijom, rekao je Lukašenko na zajedničkoj konferenciji za novinare sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i ukazao da Srbija ne treba previše da se nada ulasku u Evropsku uniju koja ima svoje probleme. Lukašenko je konstatovao da Srbija treba da balansira jer će naći svoju sreću i u Evropskoj uniji i u Evroazijskoj uniji, ali da mora da ima normalne odnose sa susednim državama, a vreme će uraditi da sve rane koje postoje na prostoru bivše Jugoslavije zarastu. To želim poštovanjem se odnosimo prema želji vaše zemlje da uđete u Evropsku uniju i želimo vama da dostojno, sa dostojanstvom prođete taj put. Daj Bože da vi uspete u tome šta želite. Predsjednik Belorusije je konstatovao da je siguran da će Srbija samo ako malo pričeka postati zemlja koja cveta, ali da zato treba slušati svoju pamet. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je zahvalio Lukašenku što Belorusija, od kad je ona njenom čelu od 1994. godine, nije nikad i nigde u međunarodnim forumima glasala protiv Srbije i da ta država isto tako može uvek da računa na podršku Srbije. On je današnje razgovore dve državne delegacije ocenio kao dobre i plodonosne. Imali smo veoma dobre i plodonosne razgovore sa predsjednikom Lukašenkom. Gotovo po svim sferama i u svim sferama društvenog života smo se dotakli naše moguće saradnje, unapređenja, povećanja trgovinske razmene. Razgovarali smo i o našem vojno-tehničkoj saradnji u zahvalnost Belorusiji i predsjedniku Lukašenku za podršku koju je uvek pružao Republici Srbiji. Prema rečima Vučića, naročito je bilo reči o sistemu odbrane, a posebno je mnogo toga od Lukašenka mogao da nauči o formiranju moderne vojske. Mi ćemo ići na dodatne reforme naše armije, naše vojske, da je pravimo još mobilnijom, još bržom u sistemskom smislu. Kako je objasnio, to se neće činiti kupovinom novog oružja, naprotiv, sa tim će se stati, nego i u pitanju sistemsko jačanje, da na pametan način razvijamo sistem odbrane i budemo mnogo snažniji nego danas. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom pod ovogodišnjim sloganom Ujedinjenih nacija Pristupačna budućnost u organizaciji Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Sektora za zaštitu osoba sa invaliditetom svečano je obeležen u Narodnoj skupštini Republike Srbije gde je predstavljena izložba Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet. Izložba Osobe sa invaliditetom koje su menjale svet je pravi dokaz da invalidnost ne sprečava uspeh. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević istakao je da je resorno ministarstvo mnogo toga uradilo kada je u pitanju obezbeđivanje boljih uslova života za osobe sa invaliditetom, ali da uvek postoji prostora za dodatno unapređenje, te da će to ostati prioritet rada i u narednom periodu. Radimo dosta, radimo zajedno sa 34 saveza, sa 543 udruženja. Želimo zajednički, sa zajedničkim idejama da idemo napred i zajednički da unapređujemo položaj osoba s invaliditetom. Ono što je možda najveći problem danas u našem društvu jeste zaposlenost. Radimo aktivno na tome zajedno sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Doneti su mnogi propisi koji su usklađeni sa Konvencijom Ujedinjenih nacija o pravima, a trenutno se radi na donošenju predloga Nacionalne strategije unapređenja položaja osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji za period od 2020. do 2024. godine. U periodu od 9. do 30. decembra tekuće godine biće predstavljen na javnoj raspravi u pet gradova Srbije.
Moramo raditi na rešavanju svih otvorenih pitanja iz oblasti obrazovanja, zapošljavanja, smanjenja siromaštva osoba sa invaliditetom i njihovih porodica, zatim nastavka procesa deinstitucionalizacije, smanjenja diskriminacije. I to što se osobe sa invaliditetom razlikuju od drugih jeste nešto što zbog čega ne treba da se stidimo, već te razlike treba da nas spajaju i zapravo to što svi ljudi nisu isti ne znači da ne treba da imaju ista prava. Dan posvećen osobama sa invaliditetom ustanovljen je 1992. godine kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju u kojom se sve zemlje pozivaju da obeležavaju taj dan s ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u društvu. Predsednik Narodne stranke i predsedavajući Saveza za Srbiju Vuk Jeremić rekao je posle sastanka sa delegacijom Evropskog parlamenta da Savez za Srbiju neće promeniti odluku o bojkotu izbora i najavio da će sledeće sedmice ponovo razgovarati sa evropskim parlamentarcima. Jeremić je posle sastanka u delegaciji Evropske unije u Beogradu, kojem su prisustvovali David McAllister, Manfred Weber i Vladimir Bilčik, rekao da Savez za Srbiju neće učestvovati u međustranačkom dijalogu u Skupštini Srbije, već će se odvojeno sastati sa delegacijom Evropskog parlamenta koja posreduje u tim razgovorima. Sastanak je bio konstruktivan, iako nije bilo napretka u proteklih nekoliko dana. Konstatovali smo situaciju kakva jeste da u Srbiji nema uslova za održavanje fer i poštenih izbora, rekao je Jeremić i ocenio da ima promjena, ali na gore. Posle štrajka vlasti zbog opozicije, sada imamo proteste vlasti zbog opozicije, ilustrovao je on. Nema sumnje da ćemo nastaviti angažovanje sa međunarodnim posrednicima. Savez za Srbiju će imati direktne razgovore sa evropskim predstavnicima, ponovio je Jeremić i dodao da nije optimista. Vreme je već isteklo. Nema više vremena da se promene stvari. I ukoliko se ne govori o pomeranju datuma održavanja izbora, onda je bilo šta drugo što može biti postignuto, ne predstavlja korak u dobrom pravcu. Na pitanje da li je bilo pritisaka na Savez za Srbiju da promeni stav o bojkotu izbora, Jeremić je odgovorio. Ukoliko govorimo o izborima na proleće, na njima Savez za Srbiju neće učestvovati. Tačka. Natan Albahari iz Pokreta slobodnih građana rekao je da će oni učestvovati u međustranačkom dijalogu koji će biti održan u naredni četvrtak i petak, a nakon toga će odlučiti da li će da učestvuju na izborima. Nismo optimistični da će to dovesti do nekih ozbiljnih promjena, ali ajde da se proces završi do kraja pa da onda da vidimo kako ćemo nastupimo posle te posljednje runde. Predsednik Socijaldemokratske stranke Boris Tadić poručio je nakon sastanka da je važno da se više ne lažemo i da bi voleo da, kako je rekao, imamo situaciju da možemo da izađemo na izbore, te da je bojkot sam po sebi problematičan i da je u ovom slučaju to iznuđeno rešenje. Delegacija Evropskog parlamenta juče se sastala i sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Dobar dan, nakon upravo završenog sastanka sa delegacijom... Radovan Božić iz sela Vranjeva nadomak Studenice preživeo je juče ujutru pravi pakao kada ga je napalo krdo divljih svinja nanevši mu teške telesne povrede. Božić je zbrinut u Kraljevačkoj bolnici i do sada je imao nekoliko operacija. Juče u ranim jutarnjim satima u širem regionu sela Studenica povređen je pacijent Božić Radovan koji je prilikom odlaska u šumu da seče drva za ogrev, doživio da ga napadne krdo divljih svinja. Po njegove proceni bilo je negde oko najmanje 10 svinja. Od toga je najveći vepar koji je postojao u tom krdu prišao njemu i počeo da ga ujeda. On je pao u neposrednu blizinu, bio u blizini reke, pao u reku i vepar je nastavio da ga i dalje ujeda. Međutim, on je nekako se snašao i dograbio kamen i gurno svinje u usta. Tako da je se svinja uplašila i nakon toga pobegla. Pošto je bio nepomičan i nije mogao da se kreće, počeo da pomaže, to je čuo njegov sin koji je dotrčao i njegova supruga, onda su ga izvukli iz te reke i na kraju transportovali do Studenice, a potom i do naše ustanove.
Božić je odmah operisan, a zadobio je teške telesne povrede, naročito od desnog kolena. Stabilan je i nije životno ugrožen. U Kraljevačkoj bolnici kažu da ovo nije prvi slučaj napada životinje na čoveka, ali da do sada nisu imali pacijenta koji je preživeo napad krda divljih svinja. U domaćinstvu Zorana Ćerimana iz Smiljevca na Javoru izbio je požar u kom izgorela štala sa senikom. Prema rečima Nikole Ćerimana, porodicu koja broji 8 članova probudilo je zavijanje psa koji je bio vezan ispred same štale. Nikolu Ćerimana u kasnim časovima probudilo je neuobičajeno zavijanje psa. Kada je ustao iz kreveta, imao je šta i da vidi. Pas zahvaćen plamenom požara koji se rasplamsava. Porodica Ćeriman odmah je reagovala i uspela da spasi 20 goveda koliko ih je bilo u štali. Međutim, seno koje se nalazilo nad štalom, oko 5000 bala, koje je bilo pripremljeno za zimu, kompletno je izgorelo. Strahovali su da će se požar proširiti na čitavu kuću, međutim, ubrzo su stigli vatrogasci koji su lokalizovali požar i zaustavili dalje širenje. Inače, ova osmočlana porodica bavi se isključivo poljoprivredom, pretežno stočarstvom, to im je jedini izvor prihoda i, kako kažu, u velikom su problemu, jer prvi sneg već se zabeleo, a 20 goveda ostalo je i bez krova i bez hrane. U toku današnjeg dana na teren će izaći komisija koja će utvrditi uzrok požara. Ona je veselog duha, nasmena, veruje u bolje sutra, uprkos uslovima u kojima živi, koji nisu dostojni čoveka. Živi sama u kućerku od blata koji preti da se sruši, nadniči kako bi se prehranila. U prilogu koji sledi upoznajte Bakamalinu iz sela Vraneši, nadomak Kraljeva, koja je potrebna pomoć ljudi koje boli tuđa nesreća. Ova kuća u kojoj živi Bakamalina Mutavđić u zaseoku Jelošnica u selu Vraneši toliko je stara da se ni najstariji meštani ne sećaju i ne pamte kada je sagrađena. U njoj ne postoje ni osnovni uslovi za život, a čini se da je pitanje trenutka kada će onako trošna da se sruši. Pod je od blata, a i zidovi kroz koje se čuje i fijukanje vetra. Plafon u sobi u kojoj je nekada spavala se urušio na sredinu. Ali Bakamalina je uprkos svemu vedrog duha. Teška je samoća, a nekada je bilo čak 11 članova njene porodice. Sestre su mi još dve žive, jedna mi je najmlađa umrala. Braća su mi za vreme rata dvojica pomrli. Ono, majka moja što je rođevala to gor, živi dva meseca, na potkala je moju vinogradu to zakopavala, to je bilo tata ko, eto tako. Bakamalina nema pomoći ni otkuda i živi, kaže, kako se snađe. Ima baštu, kravu. Kako se izdržavam? Pletem, isto sam rekla i onoj maloj. Pletem, prejedem, od toga idem po nadnici 2-3 sata preko dana. Leti, šta ću da radim? Ja moram da živim ovde gde sam ostala. Tu mi je. Ja neću da idem nigde odavde. Ja sam se ovde prenamučila i tu ću da stanem. Ne možda me bace kad umrem, saraniće mene. Kupim zejtina, kafe, šećera. To moram da imam prašak da se operem i drugo. Za kravu imam. Ne kupujem sen, za sena se mučim, kupim bale tamo što mi nedostane. A to čuvam pare od kudelji od igala. Imala je ponudu od Centra za socijalni rad iz Vrnjačke banje za smeštaj u domu, ali kaže da tamo ne želi da ide. Dobijala je ranije po 2500 dinara socijalne pomoći, ali sada nema ni to jer su je rekli da nema uslova. Ima zemlju koja se vodi na nju. Televizor ima, ali on stoji onako kao ukras jer ne radi. Kaže, često sluša radio. Uz radio pletem i predem i nasmijem se sama, dao mi Bog tako, eto. Dao mi neki alan. Da imam volju prvo da živim. Ja imam volju da živim. A kad čovjek izgubi na volju život, onda nema ništa. Oba Kamalini i njene komšije govore reči hvale i kažu da se bez obzira na tešku situaciju koja se nalazi, nikada ne žali. Ona nikad nije došla da kaže nešto da nema ili da mi potraži nešto ili da kaže, a recimo ja znam sigurno da je bilo dana kad nije imala hleba. Bakamalina ništa ne traži, ali kako kaže, neće odbiti ničiju pomoć. Zato i stoji apel svima koji su u mogućnosti da je pomognu. Jer treba preživeti ovu zimu pod krovom na glavi koji prokišnjava i preti da se sruši. Treba se prehraniti bez ikakvih primanja. Nadamo se da će ova priča ipak probuditi humanost u nama i time pružiti šansu Bakamalini za život dostojan čoveka.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda Srbije, sutra nas očekuje hladno jutro sa slabim mrazem, mestimičnom maglom i niskom oblačnošću. U toku dana malo da umereno oblačno i hladno. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, uveče u pojačanju. Meteorolozi kažu da je moguće da će doći do poledice i zaleđivanja mokrih površina. Najniža temperatura kreteće se od minus 5 do minus 2 stepena, a maksimalna dnevna od 2 do 4 stepena. Bilo je to sve što smo vam pripremili za utorak 3. decembar. Ostanite uz naš program. Prijatno večer.